To je ugovor kojim konačno, dakle, se vrši elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad i radi se obilazna pruga, dakle, oko Niša, ono što su Nišlije želele decenijama i bili su potpuno u pravu. Mislim, to je zaista trebalo da se uradi. Rade se projekti, ja koliko znam, na jednom delu počinju radove već u poslednjem kvartalu ove godine, 2019. Dakle, sve se radi po uslovima sa Evropskom unijom i sa Evropskom investicionom bankom i tu čak imamo jedan deo granta, dakle, dobili smo novac od Evropske unije i očekujemo, dakle, da jedan deo radova počne u četvrtom kvartalu 2019. godine i sigurno će trajati najmanje 3 godine sve, dakle, da imamo kompletnu elektrifikaciju pruge i obilaznu prugu oko Niša.